Svima ljudi, Marta Games HD ovdje. Danas ću vam pokazati kako da snimate svoj ekran telefona sa jednom aplikacijom. I samo da vam kažem, ono što sam snimala preživljavanje na kompjuteru, nešto mi se kompjuter pokvario, pa moramo da sačekam dok se ne popravi, ali do tada ću snimati Minecraft Pocket Edition i neću snimati na ovom telefonu, nego ću uzeti na tablet zato što je meni tako lakše, a što je veći ekran. I to i sada da se vratimo da vam pokažem kako da skinete. Znači uđete u Play prodavnicu, samo da se meni malo čita i evo ga, mislim ja. Znači pritisnete Mobizen i ono što vam se pojavi prvo, Mobizen Crane Recorder. Ništa ovdje dole, znači možete jedno da pogledate ovako slike, ali to ja neću. I onda instalirate, onda uđete, mislim neće vam odmah ovako izaći, nego kada uđete u Mobizen, onda će vam pisati da ukucate lozinku, kako će vam biti lozinka. Ja sam to ukucala i išla sam dalje i dok ne dođete do ovog, znači morate dođete do ovog i kada dođete do ovog pritisnete i onda će vam se ovako pojaviti. Znači ovdje možete da snimate, ovdje stopirate snimak i ovdje fotografišete. I to bi bilo to za ovaj tutorial i lajkujte, dislajkujte, šerite, subscribeite, radite što god hoćete i vidimo se. Ćao!